Došao Zeka kod Lije pa joj prijeti deci. Jebaću vam mater. Lija ga pojubi, ali se uhvati u klopku. Zeka dođe z guza, vašnjiva vajfešlus, da je kava, normalno. Lija će, nemoj Zeku moliti. A Zeka će, movam Lijo, obećao sam deci. A smešno ti, jeli? Mnogo smo ti svi mi smešni, tako? E pa, Vale, ima da naučiš da se najslađe smeje. Onaj ko se smeje slatko. Ludaku jedan povemećeni. Nije mi smešno. Ništa mi nije smešno. Ništa se sve ovo. Ništa. Alo, debeli, brkati. Alo, ti. Ostavili slonovi Zeki vutru da im pričuva, znaš. Slonovi otišli, Zeka ostao sam, sve sam poduvao. Kad su se vratili slonovi, kažu, Zeko, šta si kulao? Sve si sam poduvao. A Zeka će njima, bešte sivi oblaci. Smešno ti, a? Namjerno se ne smete.